Sjajna gošća stigla je u naš studio i nju možemo da najavimo veoma lako. Kosti, usekovanje, bunar, pad, deca zla, pokidan, sada i nedelja, a možemo i ovako. Valjevka, majstor judoa i karatea, vlasnica dva crna pojasa. Dokaz je i da ne uspeva sve iz prvog puta, ali i da svaka holivudska priča podrazumeva i pranje čaša u kafiću. Jedna je od naših najuposlenijih glumica i sigurno ste je zapamtili. Naša gošća ovog jutra je divna Milica Janevski. Milice, dobro jutro i dobro nam došla. Ja ne znam... Kako si ti tek sada naša gošća? Šta se to desilo sa mojim mozgom? Izvini, molim te. Hvala ti mnogo. Kako si, kako inače funkcionišeš u ovim jutarnjim terminima, vikendima? Teško. Teško. Da, ali dobro je malo prehlađeno, ali uzbuđeno pred ovu premijeru koja nas očekuje utorak, tako da spremamo se. Utorak, Beograd, 16. januar, nedelja, a već dan posle iste u Novom Sadu. Novi Sad, pa Kragujevac, Niš, pa onda Banja Luka, Sarajevo, Ljubljana, Zagreb, Beč u ovoj prvoj etapi, pa ja se nadam onda i preko okeana. Jeste film o Džeju, ali ga stvarno promovišete kao da ste pevači, imate zakazan u napred. Ali pre priče o nedelji, da li se navikla zaista na pažnju koju uživaš i da ja zaista, jedino onaj ko nema televizor kao uređaj u kući, te ne zna i nije te video. To sad hoćeš da kažeš da iskažem iz frižidera? Ne, ne, iskažeš, ne, nije. Mislim da su sve... Ne, pa evo, mislim, navikavam se polako. Za mene je ovo sve jedan novi prosto segment života u smislu te vrste pažnje. Nekad bude to jako i teško i naporno i iscrpno, ali eto, polako se navikavam da to postane nekako sastavni deo mog života, tako da... Svakat čast. Bio sam u prilici da pogledam nedelju. Zaista odličan posao ste uradili. Sjajan film za svaku preporuku. Ti si genijalna. Sad to moje reči mogu ti znači, mogu ti ne znači. Ali, ne znam da li si pročitala šta je Futa rekao? Jesam, da. Poslali su mi Evo, ja ću samo da gledaocima našim. Pogledao sam i scene koje je majstralno odglumila Milica i mogu da kažem samo da je to moja Marina. Video sam je kroz taj lik. Milica je apsolutno iste pokrete koristila kao Marina, i kada to kaže čovek o svojoj supruzi Marini Tucaković, koja nas je nažalost napustila. Znaš šta, ja sam jako zahvalna i srećna ako je to tako, i to je najveći kompliment koji sam ja mogla da dobijem. Ako ko zna, zna on. Tako da ja još uvek nisam pogledala film, to ću uraditi na premijeri, vrlo sam uzbuđena i mislim da, sudeći po komentarima novinara, posle ove novinarske projekcije, ljudi koji su pogledali, čini mi se da smo uradili neku jako dobru stvar. Ali srećna sam što je to tako. Ne znam koliko su ljudi, da li su svesni koliko je to i težak zadatak bio i za tebe i za Zlatana, da tumačite ljude, pogotovo Marinu, i intervju, i gledali je svi u različitim fazama. Znaš ženu, odrastali ovo iz njene intervjue, i sad ti treba da uradiš nešto, a da to ne ode, da ne pređe neku granicu. Znaš šta, to je uvek sklizak teren i vrlo onako, takva vrsta uloga su vrlo rizične, znaš. Jer postoji opasnost da pređe u neku karikaturu, u neku imitaciju, a da se izgubi ta neka njena autentičnost koja je bila, svi znamo kakva. I nekako smo se trudili u tom samom radu, Nemanja Čeranić, reditelj i ja, da nađemo neku pravu meru stvari svega toga, a da opet nekako bude moja izvedba, da sad ne bude imitacija, ne znam šta, nego kako uhvatiti ta njen sumanuti duh koji je ona imala i tu autentičnost njenu, i sudeći po komentarima, čini mi se da smo u tome uspeli. Meni isto je utisak, bio sam na novinarskoj projekciji, bilo je mnogo kolega koji se bave upravo i estradom, radili su više puta kroz svoju karijeru sa Marinom, i kako su oni odreagovali na neke delove, gestikulaciju, izraz lica, ruke, pa se onako setno nasmejali, ja mislim da je to zapravo jedan od najboljih komentara. Jako mi je drago ako je to tako.
Kakav je bio Husa? To je, da se pitaju svi oni iščekujući da pogledaju film. Da li će nam Husa ispuniti očekivanja? Ja ću reći hoće, ali kako je bilo raditi sa njim? Meni je bilo fantastično. On je prosto čovek koji je na javnoj sceni već jako dugo. Doduše nije bio u ulozi glumca, ali mislim da se jako dobro snašao i mi smo imali svi strpljenja za njega u smislu ako je bilo nekih sad tehnikalija i ono, vraćanja tekstova i kadrova i svega toga, ali ma Husa je car. Ivan Jeftović mu je bio, kako se to kaže, coach. Jeste, super su radili su dobre pripreme. I mislim da će publika biti vrlo zadovoljna jer je on zaista toliko to uverljivo odigrao i vrlo zanimljivo da kada je Jay imao taj prvi nastup na Mesamu, Husa je bio klinac koji je džuskao iza njega. Tako da je on vrlo upućen u njegov život bio i bili su i prijatelji i znao je gomilu nekih detalja iz njegovog života i mnogo nam je pomogao i meni i za Marinu i sve to u nekim sitnim postupcima iza Raku. Branko Janković. Branko Janković, božanstveni. Izvini, molim te, i Futa, Zlatan Vidović. I Zlatan Vidović, jest. I cijela glumačka ekipa, mislim da je sjajan tim i čini mi se nekako da prvo svi smo rado radili to i uživali. Mislim, koliko ti je bliska pred bila Jayova muzika? Da li to... Ako podrasli smo na to. Pa to sad neko pitamo. Se ne lažemo, tako je bilo. Tako je bilo, tako jeste. Odrastamo i dalje. Nemamo baš toliko godina. Nije toliko, ja su jutros puna adrenalina sa uspešnim ljudima pričam. Prva srpska HBO Max serija Deca zla. Ja sam je odgledao bukvalno u jednom danu. Znači, jedan dan mog života je otišao upravo na ono što ste vi radili. Ti ulaziš, daljinski upravljač, ulaziš u HBO Max aplikaciju i vidiš, paf, poster. Vujović je tu kao glavni na posteru. Štrčiš. Kakav je to osjećaj i potvrda uspeha? Pa to je, ja mislim, veliki uspeh za nas i za Srbiju generalno i mislim da je to serija koja zavređuje pažnju i da je na pravom mestu gde treba da bude. Mislim, mi smo to onako zdušno radili. I čekali ste, Boga mi, dve godine? Boga mi, pa skoro tri godine smo čekali da to izađe. Ali, evo, nekako se namestilo baš dobro da je i najava bila i valjda to čekanje i iščekivanje nekako dalo još više na značaju. Kad se isplati iščekivanje, na nekore su proneverano iščekivanje. Ovo je bilo... Kad kažeš, iskoristila si namestilo, a namestilo se u životu da u istom trenutku, u istom katalogu budete i ti i tvoja profesorka glume kod koje si završila na klasu, Jasna Đuričić i njena serija. Rekao sam namerno, ne uspeva sve iz prvog puta. Verovatno nas sada gledaju neki mladi ljudi koji su pokušali da upišu tu glumu, nisu uspeli, pa se sad preispituju, razočarani su. Oni treba da znaju da dama koja sedi pored mene je iz drugog puta si upisala glumu kod Jasne na Akademiji u Novom Sadu. Jeste. Pa ja mislim da samo ono, ako čovek nešto iskreno želi i ka tome teži, da ne treba da odustaje na prvoj prepreci. Čini mi se da ove mlađe generacije malo teže podnose poraze. Mislim, greška je potrebna, poraz je sastavni deo života, ako bi se to tako moglo nazvati kao nešto epohalno. U krajnjoj liniji, ovo je maratonska stvar i život je maratonska stvar i prosto ako se failuje na prvi 100 metara, ne znači da je trka gotova, tako da napred samo... Da li sad to progovara sportista iz tebe? Da li te sport nauči tome da podnoseš svaki udarac i poraz? Pa mislim da svakako da i sport daje određenu vrstu upornosti i istrajnosti u toj vrsti ponavljanja određenih pokreta ili konstantnog odlaženja na treninge iz početka polaska od svega ili u džudu, ako padneš, moraš da ustaneš i padneš i ustaneš i svaki put što više padaš, više ustaješ, ali treba ustati i pasti je u redu. Tako da mislim da u tome treba prosto samo istrajati u onome što čovjek želi. A koliko je strpljenje tu presudno? To je ključno. Posebno u tvojoj profesiji. Mislim da strpljenje generalno u životu je ključ. Ali, pa da, to je sad pitanje
pitanje i glave, jel, i bića, kakvi smo i ne znam šta. Strpljenje je ključ i ta vera u sebe da ono što ako imam nešto da kažem i saopštim i ponudim uopšte u određenoj vrsti posla, da verujem da će doći neki, da će se otvoriti neki prostor i doći, što kažu, moji 5 minuta da nešto kažem. Boga mi, gospođo Vlašić, 155 minuta, ali da ne bude stalno se završena serija. Govore mi da nemamo vremena, ali samo još malkice. Ćao mama, samo da se javi mami. Pozdrav za gledanje u Valjevo. Pa da, naravno. Pozdrav za Valjevo. Veliki. Stalno se sve završi na serijama. Ti si deo ansambla, pa predstave koliko? 8,5 sati. Galeb, Srpsko narodno pozorište u Novom Sadu. Deo si bila i koprodukcije našeg i pozorišta u Prištini, ukoliko ne grešim, u Albaniji, Romeo i Julija. I tu je isto ta sudbina. Jasna Đuričić, Miki Manojlović, pa Romeo i Julija. Veruješ li to da se sve namesti sa razlogom? Verujem, da. Vreme zapravo pokaže da ono što se događalo je imalo smisla. A kažu da je vreme najbolji dokaz da nešto valja. Sad u martu obeležavate i 5 godina, ukoliko ne grešim, od premijere predstave Ovaj će biti drugačiji. Premijera bila 2019. u martu sredinom negde. Sljedeće igranje je 19. januara, ali rasprodato. Ne znam da li se znala. To me raduje. To je u okviru Mucijevih dana, što je divno da se konačno rehabilitovala ta manifestacija. Atelje 212. Idite na sajt, na blagajne i dođite u pozorište. Gde još, čemu još mi treba da se radujemo zajedno sa tobom? Najavila bih seriju Koža, koja kreće 20. januara. To je nastavak trilogije Meso, kosti, koža. I ta trilogija ima svoje fanove koji mogu da se porode sa fanovima Game of Thrones. Jeste, jeste. To je sljedeći projekat koji će sada izaći već krajem januara. Trebalo bi još 2 ili 3 serije, čini mi se, da izađu tokom ove godine koje sam snimila. Za ovu narednu godinu se planiraju neki filmovi, što me raduje, i konačno povratak pozorištu posle dužeg vremena. To sam sve to da te pitam. Jako drago. Da li su kosti bile te koje su zapravo... Pa kosti su zapravo probile taj televizijski, taj malo javni i širi auditorijum, što se kaže. Mislim, ja sam u pozorištu već jako dugo. Ja ne znam da li me sviđa što stalno ističeš, nisu glumci samo u Beogradu, ima ih i u Somboru, Novom Sadu, Valjevu. Ja mislim da mi imamo vanredno talentovane ljude u svakom pozorištu u zemlji. Bilo bi dragoceno da se malo prošire ti tokovi, jer ja stvarno u svakom ansamblu... Koliko baš 3 sezone u Somboru? Pa 3 zvanično, ali 5 ili 6 ranije. Ništa, jedva čekamo da te vidimo u pozorištu i, draga Milice, ispravit ćemo ovu grešku ničim izazvanu da se više družimo u ovim jutarnjim terminima. Navikni se, molim te, hajde. Samo što kasnije. Ovo je najkasniji mogući bio. Najkasniji mogući. Pozdrav veliki za celu familiju Valjevu koja nas gleda. Mnogo uspeha, lep provod na premijeri. Podsjećamo još jednom film Nedelja, inspirisan životom Džejara Mardonovskog. 16. premijera, a od 17. u bioskopima širom naše zemlje. Obavezno pogledajte ovaj film.